Haydi haydi. Tuve. Ovo pali na pola ključ bi, brate. Aj kako vrte ka isu, baj. A? Ko blesa. Mogu ti kažem, komocija. Dobro, ideš li sam? Ovo je društven auto, viš kako se ono, dodirujemo, da. Neku žensku povedeš i gas. I mora se dodirujete odmah. Mora, teo ne teo mora bude pored tebe. Evo da vidite ko ne zna gde je svirena za pičku. Pazi priču, gde neće, brate. Neće, a? Gde je sad? To je to, brate. Ono naše. Ne be, ovo je stvarno klimu da je učerče. Šta bre, kakvu klimu? Evo. O, da vidimo? Evo. To je to, brate. Znači, znaš ti da ova fića ima tempomat, brate. Kako, brat? Evo, gledajte. Zajebavaš me. Šta, bre? Da li moguće, brat? Ali ti kurac, brate, da ideš na put do Švajcarsku. Da ću vidimo da li ću odem. A gume dobro li su? 20 godine stare. Zajebavaš. Ti ideš na sneg sa... Star si lod. A imamo gume, brat, iz koju godinu su? 2000. Samoće, brat, ide na Alpi. Fiću voziti je lako, Fiću bi vozio svaki. Tako je. I pozdrav svima ljudi, ja sam Peca, dobrodošli u novi video ljudi. Danas idemo za Lebane, idemo da se vidimo sa Aleksićem i Perovićem Moto. Kao što ste gledali u prethodnom videu, trebali smo da idemo sa malim serviserom, ali jednostavno on nije mogao, mora da ide da sređuje abarta, tako da nećemo da radimo sad mali servis na Jeti, vjerovatno radit ću ga ovdje kod nekog majstora, tako da nije ni bitno, nije ni to toliko zanimljivo što se kaže da gledate, tako da idemo danas da se vidimo sa Perovićem i sa Aleksićem, idemo da snimimo tu njegovu kockicu, da snimimo fička malo kod Perovića i kasnije ćemo do Aleksića, tako da eto, nadam se da će da vam bude zanimljivo, ostanite uz video, vidjet ćemo da li ću sve u ovom videu da ubacim, možda ubacim u sljedeći sa Aleksićem, tako da uglavnom ljudi, obavezno se subscribeujte, stisnite to crveno dugme subscribe, meni puno znači, vama je to sekund, 90% vas koji gleda moje klipove nije subscribeo na kanal, tako da obavezno se subscribeujte i zapratite me na Instagramu i obavezno lajkujte ovaj video. Ništa, pičemo mi polako za Lebane, trebamo nekih 2 sata do tamo i javljam se kad stignem. Evo ga ljudi, još malo stižemo u Lebane, idemo prvo do Perovića da se vidimo sa njim, idemo da snimimo malo fičku i da snimimo BMW-a. A uš, lajfu je džeto. Ne bre, evo je fička. Evo ga fička, evo ga Perović moto, a gledaj ga popeo peglicu gore. A eno ga, krije se taj... Ta kockica tu. Znači da imamo gdje ćemo da parkiramo. Ali evo ga Perović. Tu evo ga i 39, evo ga fičko. Zapratite svi Perović moto. A evo ga Benjamin u garaži. To je to, ništa, zovemo Perović, vidimo gdje je. I idemo da snijemo fička i ovu ovdje mašinu što se krije. U dobro mi nije ispalo staklo. Gle ovo brale. Sad mora ga zalepimo kod Perovića ovdje u garažu. Gle kako se držalo, jebote, ja tek sad vidu. O, evo ga Perović. Ćao, ćao. Gde si vrate, šta ima si dobar, a? Svašta ne po nešto, brate. Evo da vidimo ovdje šta ima u njegovu garažu, što je sredio ovdje. Bembare, ja sam sredio, nego ajde. Dobro, će se srediti, će se opere. Će bude. A si radio distanceri? Samo nas neće bude. Tako je, brate. Jedno, sam radio, vratio viš. Si mu stavio, a? Da, poravnao se totalno. Poravnao se. Če da vidimo tu liniju, a? Uvučeno. Miješ malo da ga spustiš neke opruge, nešto. A, jes malo podignut. Ali dobro, to je to, brate. Jer ovo je problem što ne mogu nađem ove neke kvalitetne gevinde, sve kineske, brate. Če nađem u Nemačku, brate, pa će donesem ja. Ako nije hitno, ne ozbiljno će nađemo što, nije problem. Tamo ima veći izbor sigurno. Ali imamo čisto interijer pa će da vidimo posle, će da ga snijemo malo.
kad dođemo idemo sa Fička prvo. Brave, gledaj Fiću, brate. To je to, brate. Fičku smo snimali, ali Fičku, gde li mu tablica, brate? Ispala? Ispala. Sad ćemo vrđemo se. Će go vrzamo sa žicu. A, brate. Sa čekiću žicu može se sredi Fića. A BMW, brate, ne može, to je već mašina. Meni ispade, brate, staklo od retrovizor. Će li ga možda lepimo posle, imaš li nešto? Dobro, nije ispalo, brate, na autoput, ja ne znam kako. Mora posle da ga sredimo, ga ubacim u kola. Brate, ajde prebaci svetu gore. Gde gore? Da možda funkcionišem. Tu ga samo namotaš pulevi. Aha, ovde gore kod tebe, a? Ajde. Evo ga, čuveni Apen 4, ej. Ali trebao si u garažu da ga staviš, brate, snega, snemura, pa dao. Ovo je išlo do Crnu Goru, brale. To je išlo do Crnu Goru. Brate, ja sam išao do Crnu Goru. Ti, ali dobro, to je to. Evo, pričamo sad sa Perovića, rekao sam mu da sam prodao BMW-a za 6100. Misliš li, brate, da sam ga odrao za E90? Pa, brate, a gledaj priču, to je bio dobar. Ne, bio dobar. Gledaj ti priču, sad evo, na primer, ja tako kad imam neka moja kola, brate, evo, ko prošle auto što sam imao, onog Mercedesa, i kad znaš da je dobro, normalno da ga ceniš, brate. Ne, koliko si ti mečku prodao? Da smeli pa, brate, to da kažemo. Ne znam tačno kako beše, bolje da ne pričam, upravo ti kažem. Malo nešto puno. Pa znaš kako, išla mu je registracija, brate. A, da, da. Zajbanci. I kad se proračuna, jebem, da li puno, da li mnogo. Ali evo vidite, ček da pomognemo na vrata da mu tržimo tablice. Da vežemo na Fička. Nećeš li ovako na put da ideš sa žicu? Nećem u Leskovac sad. Sad idem u... Za Leskovac dosta. Kako ide Fića, brate? Nemoj da izgubimo, brate, negde u Leskovac. Dobro to zategni. A smemo li da kažemo na ljudi gde se pripremaš na put, brate, da ideš? Brate, pripremam se na najveće planine, znači, ne znam da su najveće, ali su, kažu, opasne, brate, idem na Alpi. Na Alpi ide, brate, to tamo gde sam ja, ali ja sam sad trenutno na odmor i ne dolazim do 15. I to idem sutra krećem, brate. I koliko će ostaješ? Ako ostaneš duže, možda se vidimo. Pa nekako, nedelju dana ću ostanem sigurno, brate. Nedelju dana, pa možda se i vidimo. Pa čekaj, a ti koliko imaš od Alpi? Pa nemam ja puno. Nemam ja puno jer ja sam blizu švajcarsku granicu. I meni nije daleko. Možda se desi da se vidimo i tamo da snimimo Fička, da vidimo da li je stiglo. Fička sad je u Lebane, a posle će da bude, vrate, u Švajcarsku. Samo nadam se da neće s ove žice da budu u Švajcarsku. Pa dobro, nosim ja žice s mene. A da, mora, za svaki slučaj. To je ta čuvena Fička. A nisi li planirao da ideš sa BMW-a za Švajcarsku? Ja, BMW, brate, samo ga čuvam malo za lepše vreme. A? Da ti pa mogu da idem u šort snega, razumiješ? Šort, majica, hiber. Da, da, da. A Fičko ima li dobro grejanje, brate, da ne izmrzneš tamo? O, a? Grej je opasno. Sad će vidimo. Sećam se prošli put kad si me vozio, ono kad sam bio... ovo sedište, brate, telo da izleti. Ali sad si mi ga sredio, nema. Rezervni delovi će poneseš isto. A dobro, brate, sve će si bude dobro. Tako da možda će se vidimo tamo ako ja dođem i ako imam vreme, će dođem, nije problem. 100-200 km. A u, ja nemam kako da dođem, ja sam zaboravio, ja uvozim džetu, brate. Ja uvozim džetu sad u Srbiju. To je prethodni video, ko će nek pogleda. Tako da, džeta će ostane u Srbiju i to je to. Ništa, idemo sa Fičku sad za Leskovac i da snimimo malo vožnicu. Pa se vidimo tamo. Čuje da se ne brukamo, brate. Ler gaz da ga vratiš. Brate, a? Vidi ovo što stavio, brate. Čekaj, pazi, izbacio ler gaz. Ajde, ajde. Tu je. Ovo pali na pola ključ, bre, brate. Evo ga, Perović moto. Gledaj kako vrte ka išu, bar. A? Ko nema ko kod mene ko što pukao kaiš na džet. Sad idemo da mu zamerimo ovaj kaiš viš da je labo. A, labo, labo. Mora da imaš u rezervu. Idemo li ćeš da ga isteraš prvo? Ima, brate, podugut tablet. Ma nema veze. Jebeš. Nisam ti ja. Opa. Udri. Idemo. Idemo, da li se vezujemo ovde? Ne, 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 ne,
Dobro, ideš li sam? Ovo je društven auto, viš kako se ono dodirujemo, da. Neku žensku povedeš i gas. I mora se dodirujete odmah. Mora, teo ne teo mora bude pored tebe. Šta planiraš, sam li da ideš na put ili kako? Ne, idem s mog burazera, možeš i njega posle da snimiš da pokažeš tvojim gledateljima. Može, da, da, znamo, znamo, za Perovića, ovog drugog Perovića. Nije moto. Nije moto, ali bit će. Da, planira li on isto da snima, da otvara kanal? E, pa on se snima nešto za strano, ali ono... A, dobro. Možete se ubaci kanal. Izvinjavamo se malo za stabilizaciju videa, ipak se vozimo u... Da, kuću. Da, u vozilo staro. Vozilo, brate. Sto godine. Gdje se osjeća? Ne znam, ti reče nešto za telefon. Nisam zaboravio. Treba li ti, imam ja ako treba nešto. Da, da će ga napravimo. Če ga obrneš? Da će ga ropnem u jogurt, razumeš? Radi li ovdje sve na fiću? Treću uzbre, dobra. Ne može. A kako grejanje funkcioniše? Brat, imaš ovdje ručku. Au, jes, veše, pozadi. Pozadi i rokneš ga u jogurt, nemoj šta ti stajemo, brat. Nema u drugu, ne može, a? Teški smo, brate. Teški smo. Muži. Polako, polako. Al prva gaz, brate, a vi što je prva kosa čuje? Motor pozadi kao na Porschea, brate. Brate, i baca i sve zio. Samo gas. Uval si uleteo, a? Nisam snimio, kaže brat, pazi da ne pobegne, mora da držim ručno da ne pobegne fića. Ali ova fića će ljudi da ide za... za Švajcarsku, brate. Evo struje, ovo je, dobro. Jedno je plus, jedno je minus. Sad da me ne ubije struje negdje, čekaj da vidim. Čekaj da im bude onaj drugo da ga je. Si sproveo sve struje za punjenje ovo ono, a? Mo jesam, nego otkačio na jedan, trebalo mi. Polako. Evo ga, radi, sproveo ga, brat, transmiter za punjenje. To je to posle za zvučnik. Punili dobro. Puni a to ti za zvučnik? Ne reko... Ili smrdi, a? Ovo je što smrdi, vrte, gori. Pa ja ti rekao da mora da vidiš ko je plus, ko je minus, da nizgori, lepo. Pa nekaj. Ali ono radi. Nekaj ga, malo pa će ga... Ja ne osjećam, više... Osjećam, brate, gori u fiću što se osjeća. U fiću se sva što se osjeća. Ali ti kurac, brate, da ideš na put do Švajcarsku. Da ću vidimo da li ću odem. A gume dobro li su? 20 godine stare. Zajebavaš. Čineš na snegi sa... Starci lod. Znači, brate. Ništa, idemo za Leskovac pa će malo da se snimimo. Ufuramo da pogledamo neku gospođu, nešto. Imali neke mlade. Svi ide u besnom automobilu. Tako svaka nas želi sad, brate. Sve su naše. Šta si radio? Do 1 sat si radio? Dokle si radio jučer? Do 1, do 4, brate. Do 4, brate, popravljao. Pa gledaj priču. Jučer preko dan sam radio ovim težim poslovima, znači... Menjao sam ovaj djavo, šta sam menjao? Diftunzi na karter, na poklopac, onda vratu štelovao sam ventili, onda džungle sam provjerovao, spone sam menjao, šta još? Ti si ga naučio, brate. Ulje sam menjao, brate, platinke, razvodnik, kablovi, sve je promenjeno, ljudi. Ti uradio veliki servis na fiću pred kutom. Sve, brate. I sad sve. Još ovaj kajš što malo kajš laba. Mi je malo veći. Bolje da ima nego da fali. Da, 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 bolje, bolje. Ipak je to daleko. Si računao koliko ima kilometra do tamo? Preko 3000 ću pređi. Aj, evo. Čekaj, u jedan smer 1500 ima. Da. Tako ima i do mene ovo. Vidit ću. Ako budeš imao vreme, ti možda se vratiš do mene ovo, pa će se vidjeti. Gledaj kako uleže u krivinu. Gledaj ovo, bravo. To je bemnige, šta, brate. Ulećemo u krivine ko Sava u Dunav. Tako je, tako je. Ali ne, stvarno je mnogo drugačiji osjećaj, brate, kad se voziš ovako neko starije vozilo. Jeste, i zanimljivo je kad ga voziš. A, čuješ motor, ono, što se kaže, povezan je čovjek sa mašinom, brate. Čovjek mašina. Da, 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 evo vidite. Konekcije. Evo da vidite ko ne zna gde je svirena za pičku. Pazi priču, gde neće, brate. Neće, a? Gde sad. To je to, brate. Ono naše. Ovo je pos. Što neće, bre, brate? Pa nekad hoće, nekad neće, mora ga udrukaš, razumiješ. A da ga unadrukam? A, evo ga, evo ga, evo ga.
Evo ga, Fičko zagreva, brate, mogu vam kažem da je stvarno toplo. Nema šta. Ženska se odmah skida, kako da stavim, brate. Nema, brate, ovde na maksu udariš i kažeš joj, ja ne mogu da smanjim grejanje. Ne mogu da isključim grejanje, nema šanse. Mora se skineš ako ti vrućina. A ja bi se sad skinuo... Ona tela, ne tela. Nego ne mogu da se okrenem. Ali je fora što... Ne znam, brate, ali stvarno teško da se vozi Fića. Evo viš ti koliko non stop trudiš se da ispraviš ono... Gle, jeste to. Stabilizacija malo, mala stabilizacija, je, brate, šmera, levo, desno. Ovaj i blenduje. Blenduje. Da se vezujemo u Fičku, brate. Ali šta ti teo kaže? Će se pokoljemo za 10 euro. Će se vezuješ ti, jok? 25. Pa koje će se vezujem moj pojas na Fiću, brate? Sve je samo nije bezbedno, samo sam pesim snega. Aj, evo. Brate, life hack-ovi. Au, da, podigo si sedište. Dobre, tu je. Čisto da bude tu pored mene, ako nešto. Nekaj. Ja sam navikao u Nemačku da se vezujem, brate, odmah. Tamo li se ne vežeš, to je kao da si ubio čoveka. I koliko je kazna? Pa jebem li ga koliko. Nisam još platio tu kaznu, ali... Nemoj ne da ga platim. Nije da ga platim. Znači, da, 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 evo smo u Leskovac, da se zna. Glavni grad Srbije. To je to, brate. Idemo u Leskovac negde na neki roštilj dobar. Brate, zagrejala opasno, meni stvarno vrućina. Ne, greje opasno, nema šta. Evo ga, Fičko žuti u Leskovac, još jedan. Čije ovo, brate? I na prodaj, 1500. Na prodaj, 1500. Ovo da si uzneš, brate. No šta će? Moju mašinu. To je to. Da, malo se probijamo kroz salu. Idemo da uzmemo nešto za Fička, neki delovi. Možda imamo da uključim, brate. Nemoj, već uključen, aj, klima se sve. Ne, be, ovo je stvarno klimu da uključim. Šta bre, kakvu klimu? Evo. O, da vidimo? Evo. To je to, brate. Čekaj, ja da uključim je, brate. Tačno sad je, ovaj... Brate, sad ću ti iznenadim... Jedan stepen. S nešto, znači, znaš ti... Da ova Fića ima tempomat, brate. Kako, brate? Evo. Gledajte, brate. Zajebavaš me. Šta bre? Da li moguće, brate? A to Sauh? Iz 80. godine, ne Sauh. Sauh ga je ovde, brate. A ovo je tempomat, bar. A stvarno je li si to ti nešto skarabuđio? Ne, fabrički. Da li moguće, brate? Brate, vidi stvarno je ovde, brate. Da. Fićaj, za to ti ideš s njom, brate, za Švajcarsko, to što ima tempomat. Lagano, brate. Da, da odmaraš noge, brate, to je to. Moj će stiska gas u 21. vek. Tako je. Još da je automatik, brate, bilo bi full. Dosta je i ovaj tempomat. Dosta je, čuti, samo nek preveze, brate. Prednost Fiće, možda stane gde hoćeš, brate. Pogledaj ovo, ne treba ti parking za nju, nego ubaciš ga gde hoćeš. Gradski auto, kao smart. Idemo za neki delovi po Fiću. I tu smo ostavili prostor da prolazim. Da, pogledaj ovo, nema šta. Evo, idemo da nađemo ovaj kajš ovde, pošto ovaj je labav, brate. Baš se vidi da je labav, brate. Vidi se, brate. Da. Svirka. Ali taj isti uzimaš ili uzimaš... Neki manji. Da. Manji? Znači... Evo da viš. Gledaj ti šta je kupovina, brate. Srećni vlasnik novih okvira za tablice i kajševa. To je to, ali taj manji ima, brate. Malo, a? Taj će bude za ovo što je labav. Ne, jeste. A, dobra priča. Dobra, nekada taj original. Sad će ga teramo tako, razumiješ? Ali imamo gume, brati, iz koju godinu su? Iz 2000. Sovoće, brat, ide na Alpi, švajcarski Alpi. Idemo da si jedemo leskovački roštilj negde. Evo, ljudi, sad kako se vozim u Fička, ja što prelazim isto po 1500 km iz Nemačke i koliko mi bude teško da kažem da vozim. A možda zamislite, ovo da ide za Švajcarsku, brate, 1500 km, stvarno je, nije lako. Vidimo da li će ode, brate. Vidimo da li će ode, ali... Čekaj, da ne ode ova gospođa. Ako neko misli da je ovo lako, nek uzne pa nek proba da vozi, brate, da se vozi prvo u nju. I da održava. I da održava. Tako da, ako mislite da je lako da se snima ovo za YouTube content i da se vozi... Da je Fiću voziti je lako, Fiću bi vozio svaku. Tako je, ali nema Fića, ovde videli smo jednu Fiću koja stoji, ona se ne vozi. Koja se ne vozi, stoji, a ovo treba da voziš, treba da znaš da voziš ovo. Treba da si majstor, da u svaki trenutak znaš da popraviš Fiću na putu. Da slušaš. Da slušaš, da je znaš, da izrastaviš motor ko što ti rastavio sve u delovi i da ga sastaviš i onda možda pođeš na put.
A ovako da pođeš na put i da kažeš ma ispravno sve, nema, uvek mora da razmišljaš za rezervni delovi, za svašta nešto po put, brate, šta može se desiti, star auto. Tako da, ovo ispoštujte za prate brata na YouTube-u, gledajte klipove, bit će to ozbiljan, ozbiljan kontent. Bacite i svima lajkove, šerove, subscribe-ove, tako je, brate, da budete subscribersi. Da, tako je, brate, i obavezno podržite brata jer ovo nije ni malo lako da neko ide na tako dalek put sa ovako star autom. To je baš izazov, što se kaže, brate. Če vidimo da ću ode, brate. Nadamo se da će da odeš i da će da uspeš. Tako da poželite srećan put Peroviću u komentarima. Kakvi su ti planovi, brate, za rutu? Možda otkriješ šta da ocim. Ruta, znači, kreće... Vi ovo kad gledate, nevjerojatno će do tada da krenem. Da. Bićeš negde već u putu. Ko zna gde ću budem? Prvo krećem, ljudi, BG glavni grad. Znači, glavno polazište Lebane grad, razumiješ? Glavni grad Srbije. Da, dobro, nije, ali nema veze. Tu polazimo. Onda, kako pođemo iz Lebane, glavni grad, tako odemo Beograd, znači BG Lud grad, znate onu pesmu, to je moj grad, ovde se živi konstantno, kafa u podne lagano, i tako dalje. E, onda, braćo, iz BG kreće malo Ljubljana, Slovenija, dobro, ću prođem celu Hrvatsku, pozdrav za Hrvatsku, ali pozdrav za sve pratioce. Onda, u Hrvatsku sam već bio, tako da tamo neću stajem. Idem, braćo, Slovenija, Ljubljana, tu mora odmorim da danem dušu malo. Onda idemo malo Italija, pice, more, Venecija, čudo ludila, da. Iz Venecije idemo malo Milano, pa posle hotel Lugano, razumeš tako me? Je, tako je, braćo. I samo lagano. I da vide Italijani šta je mašina tamo. Da, onda, šta bre, njihove ne, Fiat 600, Fiat 500, BG. Ovo je, brate, mašina iz Jugoslavije. Ovo je sila Jugoslavija, znači svugde piše Jugoslavije, na sat. Ne piše s druge strane, nema veze. Znači svugde piše Jugoslavije, braćo, znači širimo bre bratstvo i jedinstvo naroda i narodnosti. Tako da, brat, predstavlja našu zemlju, znači obavezno podržite taj video. Imamo i zastave, ćemo snimiti postoja. Šta sam teo da vam kažem? Posle idemo, znači, na najluđe Alpe i mi najluđi radimo opasne izazove. Sa koliko stare gume, brate? Sa 20 godine stare gume. 20 godine stare gume. I 40 nešto godine starog Fiću. Jao, brate. I 23 godine starog mene. Tako je. I mog zapadnika. Mora, da se napomeni. Tako da, bit će to ludo. O, da. Ludo i nezaboravno. O, da. Pošto se Fića stanu u preda kad se malo vozi. Pa da, brate, mora baš da paziš, no, na volan da je držiš, brate. Mora baš da se i kontroliše lepo kako je, brate, kad autoput na 80-90 prođe kamion pored tebe. Brate, pa šta ti kaže, malo se tresemo, krećemo, ovo, nije lako. Ne marimo, brate. Ne imamo poziv. Kaži. Pa sad testiramo Fiću pred put. Da. Do Leskovac, znači bili smo. Ako ovo pređe, već će vidimo. Onda je testiramo do Beograd. Ako do Beograd stigne, idemo dalje. Znači, ako ne stigne, onda neće stignemo. Za sad sve radi kako treba i to su najlabav kajš. Da. A sad kad mu napotegneš, da ga utegneš, nema, vrat. To je isto ko neku gospođu kad držiš labavo, kad joj sve dopušta. Ona se otne. Ona se otne i pobegne, ode nađe drugog. E, a sad, ti kad je uhvatiš čvrsto, razumeš? Nema te da bega. Nema. Znači, moj deda kaže pametno, obali ako neće legne. A? Dobro li, upali svetlo ovde gore? Ne, i toplo unutra na maks. A? Stvarno da te dobro priču. Upaci ključ da viš navigacija, ludila, čuda. Iznenađen sa ovo čudo. Čekaj, taj ključ sam radio, vidiš da je od Golfa sedmicu. A? Ne, a vrate kod mene zjebanci. To je ta priča. Pali ga. Nek zagreje malo. Grejači odrade, brate. Nema ovo benzinac, to pali na pola ključa. Benzinac? Da. Kako je, 1.6? 1.6, da. Šviza ima 6 brzine, tempomat, grejači, sedišta,
Brate, ali proti... A pazi gore što sam radio nebo. Ne, dobra priča, sve to, i interijer mi se sviđa, mm. A i udobno je su sedište ove kog kadice, brate. Da, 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 za toga i uvozim, brate, ima dobru opremu. Dobra oprema, a kaži mi, koja je cena od uvoz? Pa kod nas je, brate, šta, za uvoz? Ne za uvoz, nego ovako da ga... Cena kod nas od, ide od 4 do 5 hiljade. U dobro stanje. Ide, ide. Dobre, dobre, ali da vidiš, da viš koliki gepek ima, brate, da izađeš. Ne, ne, brate, ovo ti je neke poralična auto tipa. Da, limuzina. Pali oni si svetlo, pali svetla da viš što ima lepa svetla. Pazi priču, nego što sad prljav, brate. Nema veze, stvarno. I kamericu sam odradio i sve. Vezi ovo, pazi ovo gepek, brate. Gle, koliki gepek, može da stanu tri čoveka. Da staviš celo tele. Pogledaj, brate. Suznik teladi, na primjer. Ajde, će izmrznemo da zalepimo ovaj čas retrovizor i pičimo, brate. Neka ga ne kradi. Hvala mi se sviđa. A? Imaš li čarbo? Nema, nema. Zatvori ga. Ajde, mu zalepimo ovaj retrovizor što mi je ispao i pičimo. Pričamo ti što si menjao BMW-a za ovo. Mislim, BMS je BMS. Nisam ja menjao BMW za ovo, nego jebi ga privremeno, mora, brate. Neki put moraš da ideš jednu stepenicu niže da bi se popeo dve više. Privremeno sam se dobro snašao. Da, da. Evega, sad ćemo da ga skrabuđimo. Evega, gotov je, vidi ga, pera šta mu radio, majster. Brate, kakve se ne, majster. Drži li, a? Nego gde dole ti se slije, tu dole možete ti se vidi malo lepak, ali nema veze. Pa jebeš ga. Tu dole ne, na ovo čudu. Nema, to će se suši. Pa i ja mislim. Evo ništa, brate. Ekstra. Ali kako ti ti bi ispao, brate? Ne znam, klimao se, brate. Dobro, nije ispao na autoput. Na autobah. Da, da, da. Voziš li brzo na autobah? Vozim, brate. 180 ide, brate. Vozi! Dira, brate, kiluda. Ja toliko da oću ne mogu svoje čude. Evo, ljudi, fička je završena. Bili smo da provozamo fičku. Nije završena, brate. Fička je tečka. Počela, tek ide, tek će bude kraj, nemamo kraja, bre, prijatelji, bre. Ovaj, videli ste fičku, videli ste, ovaj, Perović planira taj put sa njom u Švajcarsku. Ma ko je zna kude sve? Ko je zna kude sve će da zide? Kad me put nanese opet u njen grad, znaj da neću biti mlad, razumiješ ime. Tako je, brate. I godine, brate. Evo ga, Perović ispoštovao Max, bili smo kod njega, malo seli, popričali. Ja moram da pičim sad kod Aleksića. Sljedeći video koji ćete gledati jeste kockica. To smo vozili tako da ne može sve da stane u jedan video, vozimo obavezno. Vozimo se, vozimo se, da. Obavezno. Novo se vozimo, da smo se malo vozili bio bi jedan video, yes. Ovako dva, tako da lajkujte i pogledajte oba. Oba, tako je, brati, subscribeujte se na oba kanala. Možete, možete. Kockica, sljedeći video, znači da ne propustite subscribe, nikako. Mi se vidimo u sljedećem videu. Nikako, E30, M10, znači sve živo, ajde, sve to najbolje vam želimo. Like, pozdrav. Sve najbolje, sreće na ovog godina, sprzi smo se, pozdrav. Ajmo, ajmo, idemo, pali se mašina. Opa! Ušto se čuje, brate? Uuu.